Danas što god da me pitaš, ja ću da izmišljam. Da stalno se plašim da mi mozak više neće raditi kao što radio kad je bio mlađi, a s ove distancije, kad pogledam kako sam razmišljao kad sam bio mlađi, nisam zadovoljan. I onda sam tu u neku razmaku, da li sam ikad bio pametan u životu. Nemoj plakati, Aleksandra, nemoj plakati. I nije mi prošlo nešto što sam mislio da je smiješno, izvinite, molim vas, evo idemo na sledeće, to će da bude smiješnije. Vidi, da tri života imam ne bi izgovorio od jednom sere. U školi nikada nije postojao odgovor, tačno, ali malo drugačije. A Srđan Dinčić je uvek voleo da pronađe svoj put do rezultata. Pa je tako i sa krčenjem puta u disciplini koja do skoro nije ni postojala na ovim prostorima, stand-upom. Čime god da se bavili i šta god da vas interesovalo, verujem da vi koji pratite fusnotu razumete Srđana u jednom. Važne osobine za komičara nisu baš dobro prolazile u školi. I to je centralna tema našeg današnjeg razgovora. Dobrodošli u 60. epizodu Fusnota podcasta. Ja sam Aleksandra Petrovski. Srđane, zdravo. Ćao, Aleksandra. Čestitam ti na obaranju, odnosno postavljanju novog rekorda u Guinnessovoj knjizi, da? Da, napredujem, trudim se. Mada Louis C.K. komičar sad je najavljivo neki veliki nastup i live stream u Madison Square Gardenu, tako da je gostovao po svim podcastima koji ikad postoje. Ja mislim da u Indiju išao da gostuje u podcastima, tako da on vodi trenutno, njega ne mogu da stignem. Ali na domaćem terenu. Da, tu rastura. E, vole ljudi da te pozovu. Zabavan si, vjerojatno zato. Pa ne znam da li je zbog toga, ali sam ja shvatio da sad, jeftinije mi je tako nego da sad svoj podcast organizujem. I ovako svaki dan pričam nešto u podcastima, a nemam cimanje oko produkcijskih stvari, ne moram da... Tako da svaki put sam u drugom podcastu i kao da imam svoj podcast. Čekaj, da si vidio skoro Baneta Ivanovića da mu kažeš kako si stvari ti rekorder, da, ne samo on. Ne znam da li Bane gostuje. Ne, ali on je u rekorderu po broju odigranih utakmica. Odigranih utakmica, da. Tu ću ga teško stići ikad, pošto ja za sad nemam ni jednu utakmicu za reprezentaciju. Ali nas ovo je kao ekvivalent, znaš. Da, Bane, ja mi Dugnaciji neki. Da, Bane, koliko ga ja poznajem, on je onako dosta introvertan, on ne voli nešto da se medijski eksponira i da ide po podcastima, tako da. Tu ću da ga rasturi. Jedna od stvari u kojoj sam baš bolji. Znači, stižemo do 105, tako da. Da. Ne znam, nisam brojao koji mi je ovo podcast do sada, ali bio sam u dosta. E, pogledat ćemo posle na YouTube. Ali zanimljivo, ja volim taj format, mislim, ljudi pričaju o nekim temama, kakvim god znaju, ne znaju, lepo je da se priča nešto, da ljudi čuju neka mišljenja. E, a ovaj, zabrinuo si se šta ćemo pričati? Pa ja znam, to je jedino što sam te pitao, nije mi problem da dođem, ali je problem da taj razgovor bude svež i da bude nešto novo, da sam ispričao, sam već neke priče milion puta i nehotice sam ponavljao neke priče, anegdote i onda sam... Čekaj, ti koji ideš iz grada u grad, iz mesta u mesto, iz lokala u lokal, da. I stalno ponavljaš... To je druga neka stvar, to se zove rutina, stand-up rutina, to je moja uloga, to je moj nastup, ali ovako kad nekako pričam van nastupa jedno te isto, onda je već malo zabrinjavajuće. Tako da ću danas što god da me pitaš, ja ću da izmišljam. Dobro, super. Znam da si izmislio jednom prilikom kako si se upoznao i pričao sa Balaševićem, ali pošto si to već pričao za neki intervju, onda neću te to pitati. Kad smo se dotakli već nastupa, hajde da krenemo od negde od sredine koju sam ja zamislila, nekog predviđenog toka. Kako zapravo, znaš, tvoj ono kako si ga ti napisao, dobro. Od početnog do onog kada imaš snimljeno i dokumentovano na YouTube-u, i hvala ti zato što si djavo iz Jagode. Od tih, videla sam jutros 2,3 miliona pregleda, ja mislim da je mojih jedno tih 300.000. Hvala ti mnogo i nastavi. E, hvala tebi zato što si mi nasmejavao utro noći, to je stvari razlog da ovaj podcast je razlog da ti se zahvalim gostovanje na tome. Elem, dakle, kako izgleda od te prve koju izvodiš, dobro. Što naravno nije prva varijanta od one koje si napisao, pa do onog trenutka ti kažeš, ok, sad je nekako vreme da penzionišemo ovaj podcast. To je jedan malo duži proces, zato mi se ovaj sad novi nastup zove u procesu, upravo zbog toga što je teško naći finalnu tu formu stand-up komedije, taj finalni oblik. I kroz svaki nastup ja nešto dodajem, nešto oduzimam, nešto menjam, malo u skladu s tim kako meni to deluje, malo u skladu s tim kako publici to deluje. I stvarno spojim nešto novo i pomislim, ovo bi bilo dobro da ja to ubacim. I jako je teško odlučiti se da kažem, ovo je sad... Konačno, to će tako da ostane i to ću da snimim. Kad dođe do toga, do snimanja, onda je to zaista konačno zaokruženo i okačimo. A počnem tako što napišem na nekih 35-40 minuta i onda izađem i isprobam pred publikom i trudim se da od toga napravim sat vremena.
U tom trenutku imam neke teze i onda pričam i dodajem duhovito, nadam da. Se. E, a koliko ti je taj moment kao, aha, ja sad treba da se ponašam kao da na tom prvom, recimo, izvođenju, da. Oni isto imaju visoka očekivanja, ti ljudi koji su tu, kao je, da. Znamo od nekud Srđana Dinčića, došli smo zato što čekamo ove nešto, i sad imaš kao ono takvu vrstu očekivanja, a ti kao s druge strane svesan si da je to nešto što je u procesu. Pa vidi, mislim, ne mogu ja da sakrim nesigurnost, ne mogu biti na tom prvom izvođenju siguran kao kad ga milion puta ponovim, to se vidi, ali publika to toleriše zato što se to najavi kao novi materijal i isprobavanje, tako da publika bude tolerantna i prihvata i poneku nesigurnost i kad nešto ne prođe kažemo ok, ovo ćemo da izbacimo, ovo ne postoji i nekako ta prva izvođenja izgledaju kao da sarađujemo publika i ja, kao da zajedno pišemo taj nastup. Teško nekada priznaš da oni imaju bolje fore nego ti. Pa, ili dalje ja kažeš, ja ne znam njihove fore, ja vidim samo njihovu reakciju na moje fore i onda samo oni samo ocenjuju. Mada bih ja volim kad neko dobaci nešto duhovito iz publike. Ne dešava se često, zato što su uglavnom ljudi sramežljivi i ćuti, slušaju šta ja pričam, ali desi se nekada neko dobaci nešto duhovito. Da. I kako se onda postavljaš? Gledala sam i čitala negde kao ono da si se dosta, kada je u pitanju ono, svako ima i sujetu i egotrip i tako dalje. Da. E, kako se tu onda nekako držiš i balansiraš, jer moćno je, ti si sam na sceni. Da. Mislim, moćno je koliko je i zastrašujuće, ti si sam na sceni, svetlo upereno tebe, oni sede negde ispod tebe uglavnom. To je zamka jedna da. Velika, to moraš nekako da boostuješ taj ego da bi se uopšte usudio da izađeš na scenu, a onda moraš da ga dovedeš u granice normale i da ga nekako suzdržavaš i sabijaš da ne bi otišao u potpuni problem i da ne bi preterao sa tim, da bi mogao da opstaneš u stand-up komediji. Tako da, u stand-up komediji je dosta bitna samo kritika, da ti realno sagledaš stvari kako to funkcioniše, a ne da izađeš jednom, da ti se ljudi nasmeju i da ti za svaki sledeći put šta god izgovorio misliš da je to najpametnija stvar na svetu, jer nije uvek. Kad si upao u tu zamku, mislim, je to nešto što se uči teše godinama i tako dalje? Pa ne znam, ja sam to... Kad ti je publika dala ono šamar? Ja sam to relativno brzo, pa nisam ja dobio neke šamare od publike, zato što se trudim da izađem spreman na scenu, a i nekako ja ne delujem pretencijozno na sceni i onda publika toleriše te nesigurnosti i stvari koje ne funkcionišu u tom trenutku najbolje, a sad već imam i rutinu da te stvari koje ne funkcionišu najbolje obrnem u svoju korist i promenim ceo ugao dešavanja. E kad posmatraš, a ima nekih dobar deo ljudi kaže ok, sramežljivi su i tako dalje. Znaš, kad ne dobiješ ono nikakvu reakciju. I to je vjerojatno, bolje bi ti bilo da su te polili kofom vode. Da. Bolje bi ti bilo kao nešto su radili. Nekako se tad, ti moraš da nastaviš dalje. Pa nastavim dalje. Ali kako izgleda u tebi? Malo umrem u sebi. Koliko puta u toku jednog nastupa? Pa ne puno puta, jer ako puno puta se to desi, onda nisi za taj posao, jednostavno ne funkcioniše to nešto. I ja nikad ne mislim da tu publika nešto nije bilo u pravu. Ima ljudi koji siđu sa scene, ne bude dobar nastup, a oni imaju sliku o tom nastupu kao da je publika nešto kriva, da publika nije bila dobro zagrejana od prethodnog ko je nastupao, da publici je bilo hladno, da im se piškilo, da su bili gladni, pa da ili najgora stvar koja može da se desi u stand-up komediji, da nisu razumeli tvoj fantastično inteligentan humor. Ne, jednostavno nije bilo smešno i nije bilo dobro i onda treba, ako ne prođe kako treba, problem treba da tražiš u sebi, a ne u nekom ko je platio kartu da ga ti zasmeša, ti nisi uspeo da ga zasmeša. Kako se sad ti sad dogovoriš kao ono, ja sam zen budista, znaš, kao u zenu sam potpuno u ovom trenutku, ali dok se sve to odigrava, dok je tebi neki važan nastup inako ili više ljudi, kako taj proces onda, jer ti ono, imaš neki paralelni, onda, ne paralelno razmišljenje uporedu sa tim šta se dešava i šta ti treba da ispričaš, da izvedeš, pratiš i šta se dešava u publici i njihovu nekakvu reakciju ili nikakvu. To možda ljudima koji se ne bave time deluje kao neka stroga atmosfera gde ti možeš da upadneš u neku paniku i u neku gadnu situaciju gde je neprijatno. To u stvari jedna igra gde ne bi trebalo da ti bude neprijatno ni u jednom trenutku, iz koje možeš lako da se iskobeljaš igrom samo sa promenjenim pravilima. Ne znam kako to da objasnim. Ako ne ide, možeš misliti, nije mi prošlo nešto što sam mislio da je smešno, izvinite, molim vas, evo idemo na sledeće, to će da bude smešnije. Da. Nije smak sveta, nije igra. Jel to onda dodaš gas, jel kao imaš neko ono kao, ove su mi fore,
sigurica bez obzira pa, što trebalo bi da imaš nešto za što sigurno znaš da je smešno. Ti kad pišeš materijal ima neki stvari za koje sigurno znaš da su smešne, a ima neki za koje si odmah svestan, haha, ovo možda bude smešno, ali videćemo ili ovo je meni smešno, ali videćemo. I desi se često da ne bude smešno. Desi se često da neki bit, ajde, to je sad neka terminologija iz stand-up komedije, da bit, ja mislim da je dobar, a da on ne prolazi dobro. Ali ne prolazi dobro zato što u tom trenutku ili ga ja nisam dobro ispričao, ili ne pripada kontekstu ostalih stvari koje sam ispričao u tom trenutku. Naprimjer, neke delove koje sam ubacio u Đavo iz Jagode sam ja pričao ranije i nisu prolazili nikako, a onda kad sam napisao tekst Đavo iz Jagode, shvatio sam da bi te neke stvari koje nisu prolazile ranije mogao da implementiram u taj nastup i da će prolaziti bolje. I onda u tom okruženju one su stvarno prolazile bolje i to onda funkcioniše. Tako da ima nekih milion stvari i nijansi zašto nešto funkcioniše ovako, a ne onako. Zato ja kažem, nikada ono kao svoje komade teksta uvek čuvajte negde sa strane. Uvek, da, uvek. Ja sve imam ispisano po nekim sveskama, po nekim švrljotinama, po papirićima. Neuredno to poprilično izgleda, ali ispliva u nekom momentu. E, reći ću ti šta mi je, ovo ti je upozorenje sada. Slušam. I tvoj supruzi. Dobro. Pričao mi je jedan gost koji je tako kao zapisivao, spremuje novu knjigu i zapisivao je tako na papirićima, oni su se selili. I njegova supruga, misleći da je to neko đubre za bacanje, bacila. I tako je njemu skoro cijela knjiga, radio istraživanje o Nikoli Tesli, njemu je tako skoro cijela knjiga otišla, tako da pažljivo sa tim stvarima. Otišla u smeće, na deponiju negde. Negde. Možda je neko to našao, pa će da objavi u nekom momentu. Vidjet ćemo, da. Ovaj, meni tako se da to pažljivo desilo posle Vitezovog proleća festivala, divnog festivala za decu, koji organizuje Nedeljko Popadić i časopis Vitez. Evo, pozdravljam ih ovom prilikom. Sam zaboravio kompletan notes sa aforizmima za decu, sa nekih 300 aforizama. Sam ostavio, plaćao sam parking u Sava centru i ostavio sam tamo na onom pultu i nikad to više nisam vidio u životu. Je li objavio neko? Pa ne znam, čekam možda neko objavio. Setila sam se, Nedeljko Popadić je dolazio u moju osnovnu školu i skoro pročitala sam neki intervju, skoro s njim, ja sam bila ono kao wow, da, kao ne znam da li bio kod tebe u Mitrovici da je kada bio je u školi kad sam bio mali i sećam se, tad je učiteljica rekla dolazi nam pesnik u školu. Šta pesnik dolazi? I onda je on, bili smo, čini mi se, u sali za fizičko, onda on recitovao svoju poeziju, ja sam bio ovako, wow, stvarno pesnik. Recitovao nam je pesmu Kad životinje beže iz zoološkog vrta, pa Majmun trta i ne mogu sada, ne znam celu pesmicu, ali moja deca vole tu pesmicu, ja mnogo volim Nedeljka zato što je divan čovjek. Da. Kada mi je, setila sam sada na kontu toga, znaš, kao ono, pisci ne žive, stvari li pesnici ne žive samo u biblioteci koji dove. Da, oni postoje. Kao, da, postoje stvarno, ne samo ove. Da, ali meni je fantastično, oni iz Viteza, oni idu po školama i prezentuju deci svoju poeziju i to je mnogo lepo da se uhvate. Tako da, je. Da, jer je potpuno drugačiji doživljaj kada pročitaš njegovu pesmu i kada je on izrecituje, jer spektakularno recituje. Ima i na YouTube-u ima par tih nekih snimaka, pa eto, preporučujem ljudima, pogotovo da klincima puste. Da. Nisam to još, ali nisam pogledala, nisam istražila Nedeljka isto na YouTube-u. Da se vratimo na sam stand-up. Ok, ti sad kažeš, kao koristim neku terminologiju, sad si već uigran i tako dalje. Ali ti realno, kada je u pitanju ovo govorno područje, a spomenuo si da kao postoje razni koji su američki stand-up komičari i tako dalje, koji su poznati po svetu, ali postoji nešto što je specifično i za ovo područje, i za kulturu i tako dalje, i ako ne možeš ti da prevedeš, uzmeš kao prevedeš i kao to je to. Naravno da ne bi na taj način izvodio. E sad, kako ti zapravo s jedne strane pronalaziš svoj način na kojim ćeš da napreduješ u stand-upu, a opet ne postoji niko ko bi ti baš preneo takvu vrstu iskustva. Da. Pa sada se vratiš skoro 10 godina nazad. Da. Pa nije to izgledalo, na početku to nije izgledalo kao sad, ali sam uglavnom gradio tako što sam posmatrao šta sam radio ranije i trudio se da što realnije sagledam kako to izgleda. Mnogo sam se oslobodio na sceni, na primjer, to mi je dosta doprinjelo igre improvizacije, imali smo te večeri improvizacijskog humora, da imaš neki šablon, neku igru u kojoj ti sve improvizuješ, sve što se dešava na sceni. To je meni, na primjer, dosta pomoglo da se oslobodim na sceni, ja sam ranije samo stajao ovako i pričao sa
to više nije slučaj. Plus što je vežba za mozak, što naučiš brže da razmišljaš i da duhovito reaguješ na razne situacije. Tako da ja uvijek da mislim i kad gledam kod Ivana Ivanovića, uvijek mislim, ovi su se sve dogovorili, kao nemoguće da su ovako dobri, znači bukvalno. Da, to je televizija, to je jedna druga stvar. Ali to je druga stvar i tu mora da postoji podloga, ali ne možeš, naprijed, izvodili smo neke od tih igara i na televiziji, ali naravno ne može to biti kao u klupskoj atmosferi. Ali, na primjer, podloga je, ti znaš, imaš šablon, na primjer, imaš igra, ne znam, detektor laži, gde jedan govori promeni, kad on zvizne zvonce, ti moraš da promeniš poslednje što si izgovorio i sad ti imaš taj koncept koji znaš unapred kakav je i imaš možda temu koju znaš unapred kakva je. Ali ja ne znam u kom će trenutku on meni reći promeni, ja moram da dam smisleni neki odgovor na to kontekst. Da, to tako da je izuzetna vežba za mozak. Ja to volim da se igram i sa klincima, bajku na primjer, da pričam s klincima i da gledam kako njima mozgići radi, kako oni jer to... Jer bolje nego tvoj. Ba, da. Ja sam sad u tim nekim godinama, sad imam 38 godina, bližim se 40. I onda stalno se plašim da mi mozak više neće raditi kao što radio kad je bio mlađi, a s ove distancije, kad pogledam kako sam razmišljao kad sam bio mlađi, nisam zadovoljan i onda sam tu u nekom razmaku, da li sam ikad bio pametan u životu, da li to ikad funkcionisalo kako bi ja voleo da to funkcioniše. E, a što radiš po pitanju tog mozga koji... Znaš, to je sad velika, ono, konstrakta nam je da veliku tu dilemu kada budemo zdravi, razumeš, na sve biti, načine. Da. Ovo je moguće, jedan ono prostor je otvorilo novi. Da li je slezina? Prostor za diskuziju, ali kao ajde da se držimo sad mozga, samo kako ga... Pa ja radim svaki dan nešto. Nešto uradim svaki dan, da pročitam, napišem, svaki dan mislim pišem i zbog posla i mislim da tako održavam mozak u formi. Sad neke vežbe specijalne nemam, ali ja na primjer ne znam, volim enigmatiku, volim sve stvari koje te tako pokreću da rešavaš neke... Da, si se zainteresuo generalno kao za, mislim, za tu kao temu, kao moram da održim mozak zdravim, mislim zdravim, hoću ovim poslom da se bavim kao minimaks do tog perioda. Nisam ja toliko disciplinovan, ja mislim da bi to trebalo tako, ali to što ja mislim ne uradim nikad, ja pustim samo, pa valjda će biti sve u redu, pa to je naša stara srpska parola, da. Ma bit će to okej. E, a kako si, ti javno kažeš da si ti lenji, da si ti uvek, mislim, ovo su sad tvoje reči, da, nekao da. Ja te sad etiketiram i vređam te nešto, ali javno kažeš kako si lenji, kako uvek nekako... Ja sam lenji, ali se ne ponašam lenja. Ja nisam lenji da ja ne uradim ništa. Ja sam samo lenji da bi voleo da ne radim ništa, ali radim, ja sam lenji nateran da radim. Da. I kako onda svoj producentkinjo, kad ti kaže imaš nastupe ponedjeljak, utorak, sreda? Uvek u kumavčim, pa ne mogu, pa umreću ti ovde na sceni, ali uradim. Ja sam taj što kuka, ali uradim. Da. Ja imam potrebu non stop nešto da pričam, da prigovaram. I vrlo često je to temelj moje komedije, da ja nešto idem nje. E, a kako si sad to, bilo mi isto super zanimljivo, slušala sam te još u Nomad, pazi, to je bio na to sam ti rekla, na TEDx-u u Zemunu. To je bilo kod 2011. čini mi se, ili 12. 13. Da, tako nešto. Davno je bilo. Jeste davno. I super je čitava ekipa bila tu, Madeleine Janumu, koja je i Srbijanka Turajlić, recimo, ozbiljna ekipa. Ti si tada još bio onako u povoju, nisi sad, ajde kažemo, ovolika zvezda, tako da je baš onako... A opet su očekivali tebi, kažu, Srđane, aj reci nešto smešno. Da. Meni je to zaista spektakularno iskustvo bilo i bilo mi je malo čudno da se ja nađem u toj ekipi sad da ja nešto pričam. Bio je Srđan Erceg, bila je Srbijanka, pogotovo sam, mislim, nekako sam imao tremu da ne izađem ja sad nešto da lupetam, ali to dosta dobro prošlo. I tom prilikom si rekao kao ono, mene je u školi zanimalo svega pomalo, i kao ono, to nije, premalo je za neku ozbiljnu karijeru, a kao tamo... A dovoljno za pijani razgovor. I sad kao ono, kako sad ti sa takvim stavom nastupaš pred svojom decom, znaš, mene to uvijek recimo zanima, što ne kažem da je to loše uopšte, ali naprosto, znaš, kad sam mi ulozi roditelja, onda malo drugačije to posmatramo. Pa jako mi je teško, ja sad moji deci ne mogu da dam neki primer, jer se ja imam dosta čudno zanimanje. Često se dešavalo i u Mitrovici, ne znam gde su me zvali, kao imaju one radionice za profesionalno usmeravanje. Pa me zovu da ja pričam o svom slučaju, a moj slučaj je specifičan. I sad moj slučaj dosta zavisi od talenta. Korisno, i od, da. Ali ja i dalje volim od svega pomalo. Ja bih najviše voleo kad bih mogao da se bavim ovim čime se sad bavim,
ali da pored toga na svaki nedelju dana promenim zanimanje da ja čačnem tu da vidim kako to funkcioniše. Ne znam kako to da objasnim. Jesi probao to? Pa nisam, ali ja milion stvari nekih volim da gledam šta se dešava, ali nemam vremena da isprobam. Tako da mislim da ću ja decu da pustim samo ovako. Radite deca po svojim afinitetima, ni mene moji roditelji nisu nešto usmeravali u njihovom željenom smeru, nego su me pustili da se razvijam sprem svog talenta i svojih afiniteta, tako da ću ja njih da pustim. A zapravo sad, znaš, kao, mislim, izgleda smešno što te zovu na te radionice karijernog usmeravanja i tako dalje, ali zapravo vrlo korisno, jer onda u stvari ti ono, otpustiš očekivanja, ostari, nije to kao taj pritisak na koji bi te ovog čoveka uspeo. Mislim, bavi se nečim što ga ispunjava na neki način, a to je na kraju dana verovatno i najvažnije. Tako da je, s te strane, to baš dobra poruka koju ti šalješ. Pa ja se nadam da jeste. E, upoznao sam nedavno divnog čoveka jednog, on je strip crtač i to veoma uspešan, Stevan Subić iz Renjanina, radi neke ogromne stvari za svetski strip. I onda mi on spomenuo jedan neverovatan izraz koji mi je ostao zauvek u glavi i toga se drži, zvezdobrojci. To je izraz u Vranju i okolini, malo sam čitao o tome, tako se nazivala nadarena deca koja su kao zagledana u zvezdu, ta neka prostranstva koja nisu upipljiva, deca koja maštaju, koja sanjaju. Tako da se ja nadam da će sva deca zauvek ostati zvezdobrojci, ja tako učim svoju decu da maštaju što više i da se igraju i kroz ceo život da maštaju da se igraju i da budu zvezdobrojici. Postoji čak jedna knjiga kod nas koja je upravo se zove Zvezdobrojici. Pupin, Tesla. Tako je, da. I Milanković. I Milanković, da. I ne znam da imaš neko, ali znam da su njih trojica u toj knjizi. Ali kako se ti osjećaš onda u tom trenutku? Znaš, kao ti si neki klinac koji voli onaj odgovor ne kao ne i da, a što nas uglavnom nekako to postoji, ili si leva strana ili si desna strana. Kako se onda taj klinac osjeća kao? Pa taj klinac je uglavnom terao po svom, kao što i danas. Kako da isteraš tad po svom i da ti to... Ali nekako za mene nije bila druga opcija. To je kao da, ne znam, pao kada staviš ili u teglu ili u ne znam, u saunu, on će pravi mrežu, jer to jedino zna. Tako sam ja bio. Gde god da me staviš, ja sam radio ono što volim i što znam. Jedino. Tako da nekako nije bilo sad nekog ograničenja, da ja sam sebe ograničavam, kao ja ovo stvarno neću da radim. Ni moji roditelji, mislim, moji roditelji su farmaceuti i sigurno da je njima nije bilo u glavi, a što bi bilo dobro da ovaj mali bude stand-up komičar jednog dana, što bi bilo. Uvijek su mi govorili, sine, ne možeš od zezanja živeti ceo život, ne može, eto, tada. Kad si dobio onu prvu ozbiljnu platu, neku ono osetljuju, si mi rekao, vidite sad. Pa nisam nikada turno nosa, ali vidim ja da oni to primećuju. Mislim, i vreme se promenilo. Možda u njihovo vreme, kad su oni studirali, mislim, nije postojalo ovo, bili su ljudi koji su živjeli od zabave i toga, ali opet verovatno njima u tom trenutku djelovalo mnogo daleko da bi njihovo dete moglo jednog dana time da se bavi. Ovu priču sam ispričao 1000 puta, ali moram još jednom, zato što mi je bitno, mislim, bitna je moja životna priča. Kad se krenuo prvi razred, učiteljica mi je bila Stamena Jakovljević, učiteljica pred penzijom otišla u drugom razredu, ja sam bio očajan kad je ona otišla u penziju. I ona je primetila da sam ja onako malo čudan u smislu da ne posmatram stvari kao sva ostala deca, na primjer na tekstualnim zadacima, to sam isto pričao i na ovom TEDx-u, da tekstualne zadatke iz matematike, ja ne računam matematiku, nego sam pisao tekst o Miletu koji ide u školu i ne znam ja šta. I ona meni dala keca, ali je išla da razgovara s mojim roditeljima, da im skrene pažnju, da sam strašno talentovan za baratanje rečima, da me to jednostavno interesuje i da se potrude da me usmeravaju u tom smeru. Naravno, moj tata iz svega toga vidio da sam glupko noć za matematiku, a mama je onako blaga, pa je mama bila, dobro, sine, ti to voliš, ali molim te, nemoj ni ostalo gradivo da zapostavljaš i tako. Tako da je ta učiteljica moja Stamena zaista nekako me usmerila kako treba i usmerila moje roditelje da se ponašaju prema meni kako treba. Da, to je super važno. Da, znaš, jer ti, mislim, svi u tom uzrastu deca mnogo vremena provode u školi i nekako bi trebalo da budu učitelji i nastavnici
neka vrsta autoriteta njima, na pravi način autoriteta, da ne kažem kao duhovna vođa, ali u tom smislu da im otvore neki novi potpuno prostor u interakciji sa njima i da spoznaju njihove talente. Pa ćemo tužni pričamo. Pa nije tužna priča, ovo je lepa priča. Ne, kao dala ti je kjesel, dobro, ima srećen kraj. Morala da mi da jedinicu, što nije bio tačan zadatak. Nije bio tačan zadatak. Nisi na kraju izračunao. Nisam ga izračunao kako treba, ona je meni morala iz pedagoških razloga da kjeca, zato što nisam uradio. Prema ostalima, kako bi se ostali onda. Znaš, možda bi ti jedan čitav nov talas, znaš, ja razumem i te učitelje, nastavnike, znaš, oni moraju da održe neke okvire, kad bi ono tako dopuštili, kako bi to sveći. Tako je, da rade ko šta hoće. Da, tako da ima, kao ono, treba, mislim, možda je na đacima da se provlači, koliko to rade na pametan način, da se provlači. I što je bitno, ja u tom trenutku nisam znao da je ona otišla da razgovara s mojim roditeljima. Ja u tom trenutku nisam znao, to sam saznao godinama kasnije kada mi mama ispričala. Ona je mene kaznila za to što nisam uradio, da bi znao za ubuduće da moram da se držim nekih formi koje društvo zadaje, da ne mogu baš da anarhiju da pravim u prvom razredu, da ja radim šta hoću. Ti si ostao tu po ivici. Da, pa sam izmišljao nešto, patkama sam stavio ono dve glave, ne znam ja šta sam, baš sam lupe to izmišljao, meni to bilo zabavno. Bilo zabavno drugarima iz razreda, to su oni prvi, znaš, kao školski klovn, kad ti kažeš nešto smešno, onda ha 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 ha, taj smeh u razredu ti nekako... To su bili temelji za potrebu da se bavim uopšte humorom i stand-up komedijom. Dobro, imao si svoju prvu publiku, kaže da uglavnom kao u razredu. U razredu kao uglavnom kakav je ishod neke predstave ocenjuje onaj ko će prvi da ustane, pa sad da li da odu u toalet ili da aplaudira. Tako da ti si tu imao, izgradio si samopouzdanje u tome. E sad, ti si ostao neko kako ko mene pitaš, to se uvek polemiše kada govorimo o stand-upu, da li je neko, da li crpi non-stop iz inspiraciju iz tih tema ili tako dalje. Ti si nekako baš ostao na, i to ti vratno svi kažu, možda, ako misle, ako ja, ostao si na granici dobrog ukusa. Hvala. I baš inako, zato sam te gledala u trudno, mi se slušala toliko puta u trudnoći, jer kao, nekad ti je ostao onih mračnih, mislim da znam, ali nećemo sad da ispiramo usta, ono, 5-10 put o tome. I kako uspeš da okreneš na tu dobru stranu, da pogledaš malo drugačije? To je teško pitanje. Kako, ne znam šta je dobra strana. Ne, ali kao ja onda berem ono kako ja mislim da treba u tom trenutku, pa je za nekog to dobra strana, nekom je to dosadno, nekom misli da je nezanimljivo. Tako da berem neku stranu za koju ja pretpostavljam da je dobra, a onda ne možeš nikad odabrati za svakog dobru stranu. Da, ali kao ne, ok, nećemo da odemo baš na ono potpuni crnjak i da pričamo samo u tom, jer ima dosta toga. Dobro, znaš kako ja gledam kad pišem tekst, da meni bude zanimljivo, gledam da bude nekako u skladu sa onim što ja predstavljam na sceni, sa mojom ličnošću, sa mojom energijom. Nekako ne ide da ja sad iznim, ko što mi ne ide da budem istetoviran odavde do ovde s ovom facom, izgleda bi kao da mi nije dobro. Ali se slažeš sa mnom, tako je. Znači, stoji sve svakome. Imaš one kao navlake, znam. Navlake, pa da probam da izgleda bi kao da sam na heroinu 10 godina. Tako da ne stoji sve svakome i onda ja se samo ponašam u skladu sa onim kako se ja osjećam u tom trenutku. Da. I onda se sa mnom poistovete ljudi koji se isto tako osjećaju i koji isto tako misle. To je, nije... Imam dobar primer za to kako neko može da ti promeni ugao. Ja jako volim film Život je lep. I onda sam, nažalost, pogledao Slavoja Žižeka šta priča o tom filmu i dao je potpuno jedan novi ugao koji mi menja potpuno pogled na taj film. On ima ideju, kaže, dobro, to je sve fino, on je završio u logoru sa Gvido Refiče sa sinom i sad on pokušava da predstavi sinu celu tu groznu situaciju, sumornu, da je to jedna velika igra. I Žiže kaže, to bi sve bilo mnogo bolje i bilo bi manje banalno da se na kraju filma ispostavi da je klinac sve vreme znao da on to radi, ali nije to da mu kaže da bi tati bilo lakše. Ja sam ovako sve da je gledao, dobro je, gospodine Žižek, upravo ste mi upropastili film, više ga nikad neću gledati tim očima. Tako da je taj ugao kako neko posmatra na nešto jako zeznut. Dobro, Žižek ume da nam lupiše mare onako. Znači, strašno. Na različite teme. Ali neverovatno. Ali stvarno bi film koji je i ovako previše emotivan i
previše govori i zamisli još taj twist na kraju, da je mali znao sve vreme da se tata glupira da bi njemu pomogao i nemoj plakati, Aleksandra, nemoj plakati. Da, baš, mislim, baš mi to ono kao, mislim, verovatno 90% ljudi to doživljava kao jedan od najemotivnijih filmova, jer nije toliko, u nekima imaš ono eksplicitno nasilje i tako dalje, i onda tako ih nekako ubaciš u to i na drugačiji, ne investiraš se toliko, a ovo je baš ono provozate skroz i još na predlog Žižekov. Tako da, ako neko, ako neko voli taj film, a nije gledao Žižeka, da mu propasti, tu sam ja, da ide mi da pričam o tome da mu propasti film. Da, nastaviš dalje, dobro, ako, ako ne kroz svoje, kroz svoj, kroz svoje filtere stvarnosti koje nam predstavljaš i ovaj, kroz svoje nastupe, onda si nam sada... Ba da, ba ne, ba nije meni problem. Da. To još nisam radio u podcastima, rušio ljudima snove. Sad jesi, eto, nečem novom smo pričali. A reci mi, kako pitaju te to kao je, kako se ti osjećaš kad si nešto tužen ili tako dalje, treba da, da nastupaš ili slično? Neću te dopitati. Dobro. Koliko, koliko sada baš gledaš ta lica, te publike i slično, jer ima neko ko dođe onako, kad smo već o tim tožim temama. Da, da li ima neko ko ne doživljava to onako kako bi ja mislio da treba? Pa da, da se ti onda baš onako nekako smoriš, ali ne, ni on došao kao, on je došao zato što on, ne, ta osoba je tužna, naprosto nema to veze sa time i došao je sad tu... A dobro, ne mogu ja sad na sceni da pričam i da me bude baš briga kako se osjećaju ljudi zbog kojih sam ja tu, ali ima, uvek ima neko ko svako drugačije reaguje na, na, na humor neki koji čuje, neko se smeje grohotom, neko se smeje kod Draguljče tiho, a neko samo gleda i upija to što ti pričaš i sviđa mu se, ali ne daje neki eksplicitan znak da, da mu se to sviđa. Tako da sam naučio s tim, na to tako da gledam. Nisi mi rekao malo pre, ili ja nekako nisam, ponavljam se, ili nisam doživjela kada sam dobila odgovor, kako se ti nosiš sa, sa time, kako si naučio da se nosiš na pravi način sa time kao ono, e, ok, nije bila dobra fora, zeznuo sam i to je to. Tako, tako se nosim, zeznuo sam i to je to i gledam, gledam u kom momentu sam je zeznuo i na koji način sam je zeznuo. Jer foru možeš da zeznaš na više načina, kao rekao sam, ili da ne bude u dobrom okviru, da nisi dobrim tempom ispričao, da nisi dobro poslagao reči u rečenici, da nije u dobrom momentu rečena ili samo glupa fora. Ako shvatim da je samo glupa fora, izbacim je. To ti je najlakše. To mi je najlakše da izbacim, ali, ali retko, retko kad se desi da bude stvarno samo zbog toga da je baš glupa fora. Jer ako ona već dođe do toga da je prvi put ispričam negde, za nju već mislim da je okej i da može nešto da se radi s njom i onda samo nešto od ovih faktora da se, da se prepravlja. A ima komičara koji izađu. To su uglavnom ljudi koji se kraće bave stand-up komediju, koji izađu i ispričaju loše. I onda ga sledeći put dođu pa ga ispričaju na isti način i opet ne prođe kako treba. I treći put, četvrti, peti put i nikad ne menjaju i to se nikad neće desiti da, da funkcioniše jer ga ne promeniš. E, a jel, kako ti izgleda snimaš svoj nastup da bi video kako, kako, ovaj, kako sam sebi daješ taj ono povratnu informaciju i sad si ti već iskusan dovoljno da prepoznaš na drugu, ako ne na prvu, gde je, gde je greška, ali to u početku dok stičeš, stičeš neku rutinu, a nemaš nekako ni okruženje, ono stručno koje će ti reći, tu si, tu si pogrešili ovo, si uradio genijalno, vozi kralju još na tome. Pa u početku sam snimao i onda sam posmatrao, a sad, sad da, već, da, pa jeste, užasno je neprijatno, svaki put kad kad se gledam, neprijatno je. Jer uvijek ima nešto što publika ne primeti, a ja primetim neki nepotreban uzdah, neku nepotrebnu poštapalicu, mesto gde sam nešto rekao što je potpuno besmisleno, ali te stvari, tako te poštapalice, uzdasi, nervozni oni smehovi, to se uglavnom dešava zbog nesigurnosti. To me nervira. To kad vidim i prepoznam, to me užasno nervira i jako mi je neprijatno. Ali sad sam već toliko dugo na sceni da, da, dobijam, da dobijam te impulse u mozgu da ne valja nešto ili valja odmah tu na, na licu mesta i nemam potrebe da gledam posle ponovo nastup. Tako da odmah na licu mesta znam da li bilo dobro, da li nije, šta je bilo dobro i šta nije i sledeći put ga prepravim. I kako si imao, kao to na početku kada si, ali si izgrađivao, kažeš kao, aha, pogledao samo ovo ti Srđane ne valja, ovo ti ne valja, ovo ti ne valja, ovo ti ne valja, ovo ti okej. Okay. I onda, onda kad tako krenemo u tu seriju, onda smo nekako još kritičniji prema, pa ono što je dobro, onda ne crno se. E, kako se onda, a ti treba opet da imaš nastup za nekoliko dana.
Pogotovo kad nešto ispričaš 500 puta, pa ti već dosadi, onda ništa ne valja. Ja svaki svoj nastup starih gledam dosadno, mi je već i ne valja. Evo sad za koji dan nastupam u Novom Sadu, bila ideja da nastupim kao best of iz svih 12 godina koliko se bavim i sad sam preturao po tim nekim starim papirima da se podsjetim malo šta sam pisao ranije. Žena to nije bacila još. Nije bacila zato što ona se trudi da ne zalazi u taj košmar, u taj košmar od mojih papira i brljotina. I onda kad sam gledao to, i sad sam prepravljao sam, jer nije isto što je napisao Srđan sa 26 godine i što Srđan sad s 38. To je, u mnogim stvarima koje sam napisao tad je solidan koncept, ali nije bila dobra razrada, iako je tad u tom trenutku funkcionisalo, jer je scena bila mlada, ja sam bio mlađi i više entuzijazma bilo i svega. Sada kada bi na isti način ja sa 38 godina ispričao tu neku, ajde da kažem, detinjastu foru, bilo bi neprijatno. Bilo bi jako, i meni i publici bi bilo neprijatno, i publika bi to gledala, dobro je, druže, ovo je malo, baš bez veze. Ne može istu stvar da priča čovjek od 26 godina i sa 40. A kada bi recimo neki tvoj kolega koji ima 26 godina, u ovom trenutku i priliči mu, ok, svako od vas ima različite stilove i tako dalje, kada bi čuo tu foru od nekog drugog, jer bi ona bila ok, kao takva? Pa ne znam, ne znam, ne znam. Stand-up komedija je takva da uglavnom najbolje funkcioniše da sam. Da svako piše za sebe i da ti ličeš na to što pišeš. Tako da je nezahvalno da neko uzme tuđi tekst pa da priča. Da. A ti si rekao da si ti taj pauk koji gde god napravi tu mrežu, u nekom trenutku ti jesu ti bili aforizmi objavljeni, dobio si aplauz u učionici i tako dalje. E, ali kako ti veruješ onda ono, ili Milorad ili Ladna Morava, a da bude Milorad, kako ti veruješ, ja ću se time baviti, ti nemaš ni neki jasan oblik šta je to, ali ko imaš neku uverenju, to je to. Ja ću, to je moja karijera i to je to. Pa da, u tom slučaju ja sam Milorad, okolo je svuda Ladna Morava i gde god da krenem čeka me Ladna Morava ili da bude Milorad u Ladnoj Moravi. Ne znam kako da ti objasnim, to je to. Kao da nisam imao izbor. Ja sam se zezao sa kao da sam već proživeo ovaj život pa sam ga gledao i kao ne, to je, time se ja bavim, to je to. Ali kako ti zamišljaš onda, ok, ti imaš, ako govorimo u širem kontekstu kao domaćih komičara, postoje neki ljudi koji su tu i koji su vrlo mainstream i slično, ali ovo je sad neki novi izraz. Da, kao nisti vjerojatno više, ja ću budem Minimax. Ne. Što jeste neki način u nekom svom vremenu, ono, reper za nekog komičara koji je popularan, poznat i tako dalje. Ne, kao klinac ja to nisam imao konkretizovano biću ovo. Nisam, ja sam znao da ću da se bavim nekom vrstom humora. Jel ti teško onda, nakon što imaš takvu figuru, vrlo često je kao pa ću da idem ka tome. Pa da, imaš figuru, ali onda shvatiš da je to mesto već zauzeto, da ne možeš da budeš Mićko Ljubičić, jer taj lik postoji već i radi to kako radi. E, pa to je mnogo bitno, znaš, neki ne shvate, recimo. E, to je problem, da, to je problem. Jer ti ako ne shvatiš onda ti nemaš svoj lični izraz i nemaš svoju formu, nego si imitacija neka nečije. To što ja sad, ne znam kako da objasnim, ja sam se samo držao humora kao forme, kroz različite stvari, kroz pisanje humoreski, kroz pisanje aforizama, kroz pisanje pesama, a sad kasnije stand-up komedije i televizijskog humora. Tako da sam ja znao, ja čak nisam ni pomišljao da ja izađem na scenu, da ja budem na sceni ispred. Ja sam dosta, kao što sam rekao, bio i sramežljiv i tremaroš sam bio. Ja mislim da ti to apsolutno niko ne veruje. Mislim, ja ti verujem, ali 90% ljudi... Pronašao sam neki snimak Mitrovačke televizije kad sam bio baš klinac, bio sam možda u srednjoj školi, pisao sam neke aforizme i nastupio sam na nekoj večeri književnoj i taj intervju, kada bi neko sad pogledao, ja sam se tresao, ja ne znam šta sam ispričao, baš sam imao veliku tremu i kad sam počinio sa stand-up komedijom, kad sam prvi put izašao na scenu, ja sam nosio neku kapu, jer sam to nekako se sakrivao ispod toga, nekako sam se osjećao sigurnije, ne znam da objasnim, ali sam stvarno nosio kapu prvi godinu dana, neki kačket sam nosio. I uopšte nisam planirao da budem s te strane scene. Ja sam uvijek sebe zamišljao, ja ću da pišem nešto i kad bi dospeo da pišem za neke televizijske stvari, za radijske, to bi bilo to da budem taj neki ghostwriter ili kako god. Ali nekako je to vremenom sam završio na sceni. Znaš šta je meni onako dosta ključno bilo, pošto ljudi isto ni meni ne veruju, znaš kao da sam ja ta neka ono stramežljiva, stidljiva osoba, ali vrlo važan moment mi je bio
povodom 25 godina filma Bala na vodi, to je davno bilo. Mislim, ne snimanje filma, nego i tih 25 godina. Da, da, da. Uspela sam nekako da nagovorim Galu Vidjenović da snimimo jedan kratak intervju. I to je čak bilo, žao mi je što je nedavno izbrisan taj snimak sa YouTube-a. To je čak bilo na Adi gde su oni vežbali film i tako dalje, pa smo praktično radili remake te jedne scene iz filma gde ona kao nju, odnosno ona je kormilar i ima četiri veslača tu i tako dalje. Jelim. Ja je pitan kao, ok, ti tad imaš to moment 17 godina, šta ti je najteže zapravo, što je nekako neki moment bio koji je težak, i ona mi ispriča, ne znam, sad više ne mogu setim šta, ali ovako stanem i rekao, znaš šta, ja moram nešto ti priznam. Ja sam očekivala da ćeš ti reći da je to ona scena gde si ti potpuno gola, gde se kupaš i tako dalje. I ona kaže meni, pa ne, pa to je moj lik, to da, nisam ja. Da, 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 da. I to je, znaš, ne postoji ono guru koji mi je dao da. Bolji savjet, to je moj lik, kao u tom trenutku je to moj lik, tako da... Tako da se to posmatra. To je interesantno posmatranje. Dobro, to je verovatno neka tehnika kojom glumci mogu da se ogleda, ali to u stand-up komediji ne može tako da prođe, jer sam i ono ja gore. Jer sam i na sceni ja se ne zovem tamo, nemam lik koji mi je neko napisao, ne zovem se Panta Milošević, nego sam Srđan Dinčić na sceni, ali predstavljam sebe i svoje neke stavove, priče, šta god. E, ali imam i ali tu onda predstavljaš nešto malo više, kao ono postoji nešto što ja hoću da kažem i to nešto je nekako veće i značajnije. Da, u tom smislu. Mog kao ono straha koji ja imam ili neke nesigurnosti koje posjedujem. Da. Kako sada ti kažeš, kako danas ostaješ u toku sa svim, a da ti to ne preplavi kao osobu? Jer ti moraš mnogo stvari da pratiš, da budeš u toku sa najrazličitim mogućim stvarima, a nekada se nekih onako i namjenski malo klonimo, ali pritom ne mislim samo uopšte kao na politiku, što verovatno, nego generalno. Znaš, postoji neka i neki deo pop kulture koji nije ti verovatno zanimljiv, čak ni fenomenološki, ali kao treba da ostaneš u toku sa tim. Da, pa ja inače tako funkcionišem, za mene se lepe te informacije, ja o mnogo to, sad ne znam kako to da objasnim, nije da o mnogo toga znam na fazon erudicije, da sam se ja sad stručnjak za sve i da zaista imam puno znanja, nego o mnogo toga, mi ostane u glavi, mnogo informacija mi ostane u glavi jer pamtim jako dobro i u trenutku kada mi to treba ja nekako to izvučem iz tog nekog foldera u mozgu da ja to skladištim. Tako da mi znači, ja volim da idem i da o svemu nešto čeprkam, da svemu vidim i čujem i što me interesuje i što me ne interesuje i to se negde tu lepi tako po mojoj tintari. Čujem te, brate. Da. To zovu svrake, znaš, Lazar Džamić, to kaže, to su svrake, to su ljudi svrake zapravo, da. Koji tako se okupljaju, se ne znaš šta ti treba, zatreba će nekada. Da, i to je često u humoru, to je možda najčešće rečenice koje sam čuo, gde si se toga sjetio? Ja to ne znam objasniti kako sam se toga sjetio, na primjer u nekom nastupu, neko mi nešto rekao, ja sam se sjetio raka krojača. Iz drugog razreda iz lektire. Da. Raka krojača mi niko nije spomenuo 93. godine i to je meni negde isplivalo u trenutku kada mi je trebalo. Na taj način ja znam stvari. Ja ne znam da kažem ko je to napisao, možda bi znao da prepričam tu priču, ali mi je izronila u trenutku kada mi je trebala. To ste sinapsi u mozgu koji je nevjerojatan put. Dobila sam inspiraciju da te posebno, bez obzira što sam sve ovo spomenula, da te pozovem da budeš gost podcasta. Nedavno kad sam razgovarala sa Milošem Obradovićem, koji je jedan od najpoznatijih, najcenjenijih na nivou onog čitavog sveta kreativnih direktora, i radio je baš ozbiljne svetske kampanje za poznate brendove. I uglavnom kaže, ja sam ga pitala, znaš, kao čuveno pitanje, odakle ti crpiš inspiraciju, kao kako ti uspevaš, sve to, mislim, čovjek ima čitav tim iza sebe, ali on lično nekako upravo iz stand-up komedije crpi. I onda se rekla, aha, dobro, ako takva faca crpi, sad kao, odakle stand-up komičari crpe? To je sad kao, vraćam se na početak stvari, odakle sad stand-up komičari crpe tu kao inspiraciju i kako oni uspevaju da budu svemu u tome. Upravo iz svega što se dešava, ja stvarno idem i primećujem stvari i ne znam da objasnim sve šta se desilo, ali ja ga objasnim na neki svoj način kako ne znam da ga objasnim. Znači, ja imam taj ugao neki da ako nešto, nečemu ne znam, ja razmišljam o tome kako bi to moglo da se dešava. I iz toga vučem
humoristički zaplet. Naprimjer, ako mi žena kaže nešto, a ja nemam pojma šta mi je ona rekla, ja gledam kako bi to moglo da izgleda u mojoj glavi, zašto ja ne znam šta to znači. Da, to je na lenjost. Stari, htjela sam da pričam o drugoj tema koja mi je nekako jako važna, a koja se malo priča, to je dokolica. Dobro. E sad, ja ne znam da si ti u ovom trenutku dobar reprezent dokolice. Nije, meni nikad nije dosadno. Ja ne mogu da razumem kad je nekom dosadno. Toliko stvari ima na svetu koje su zanimljive, zabavne. Kako, ćerka moja kad kaže tata meni je dosadno. Ja ne znam kako da joj objasnim da je to pogrešno, užasno. Da, e, ali dokolice, u stvari, kad, upravo kad imaš nekako vremena za neko razmišljanje i tako dalje, za neko promišljanje, znaš, pa čak i to kao sedite na pivu, pa da. I neko baci neku foru, pa neko se nadoda i tako dalje. Da. I je li imaš vremena sad za takvu vrstu dokolice? Pa malo, zato što sam ja dokolicu pretvorio u posao i onda sam u tom krugu začaranom da... E, da, uživaš? I kad sam, da. Je li istinski onako baš kao ovi užišnje? Da, zaista uživam. Nekad mi bude malo naporno i budem umoran i nekad bih se sklonio iz toga, ali mi ne treba mnogo vremena da se sklonim iz svega toga. Naprimjer, evo sad sam u posljednje vreme počeo, gledao sam na internetu tutoriali i počeo sam da učim da... Ne programiraš? Ne da programiram. Ne. Ja jako volim zanate i volio bih da znam sve zanate ovog sveta, ne znam ni jedan. To je terapija jako dobra. Tako je. To je potpuno drugačije od svega što ja radim. Naprimjer, učim da krojim kožu i pravio sam neke novčanike, neke stvarčice tako sitne od kože i to sam naučio solidno. Nije sad da bi mogao time da se bavim, morao bi još malo da poradim na tome, ali naprimjer to mi sad odmara mozak kad se zamorim od pisanja, od razmišljanja, od humora, onda uzmem to i pustim neku muziku i seckam tu kožu, šijem i to mi je, na primjer, to mi je filter za... Što bi rekla Ana Bekuta, imam sad jedno intimno pitanje. Slušam. Jel su sada svi tvoji prijatelji dobili kožu na učanike za pokaz? Nisu, ali će dobiti, počeli su da dobijaju. Dobro. Ali svaki unikat u stvari. Tako je. To ti u stvari pretiče NFT-a, znaš. Da, što to me nisam razmišljao. Napiši broj pozadi, nešto da viš. Da, i povežem sa nekim ovim... Kako se zove, Ethereumom ili što, pa, čim, da, to tako funkcioniše, tako. Ali znaš, ali dovoljno je da napišeš ono kao, recimo, planiraš da napišeš 10 komadi, te napišeš ono 2/10. A znaš kako se počeo to? Zato što ja vozim motor i volim jako motore i onda me uvijek nerviralo što nikad nisam mogao da nađem bisage, ali ne one bisage velike što stoje sa strane, nego one male oble bisage kakve bi ja volao da nađem. I sad idem, u procesu sam da naučim da to napravim. Kad to budem napravio, onda je to. Pa si krenuo od malih. Krenuo sam od malih, pa dobro, moraš naučiti kako da posečaš kožu i kako tih nekih jednostavnih stvari, sad kad sam naučio taj saddle stitch i ne znam ja šta sve treba za to, onda idem ka tome da napravim sebi bisage za motor. Evo, samo ti kažem da može od toga da se napravi ozbiljan biznis. Moja jedna prijateljica koja, ona žena radi u banci i tako dalje, na lepoj poziciji i ostalo, ali pravi mašnice od kože. Dobro. I bili smo na nekom biznis događaju gde je čovjek koji je biznis konsultant stoji tu sa nama priča i toj devojci prilazi neka devojka, kaže, jao, ti praviš te mašnice, fenomenalno su, ja sam se fotkala sa njima, ona mi je iznala svoj biznis model, znači tom konsultantu je iznala svoj biznis model i koliko ona, da kažem, zrađuje nista ovako. Pa šta ja pričam, pa, da. Tako da možda možeš to da napraviš. I sad ja kad nešto, kad me nešto zainteresuje, ja se onda, da ne kažem, manijački bavim tim i onda sam sve moguće zapratio ko i kad dotakao kožu na svetu i ima i sad mi po logaritmu predlaže Instagram. Stvarno ima dosta ljudi koji to rade na zaista dobar način. Sam mi žao što ne mogu da kažem koji su, ne mogu da se setim. Vidiš ali baš ljudi ima koga dosta ti pratiš ljudi. Pa će onda da. Da. I zaista baš ono lepe stvarčice prave. I koliko ti to tako drži? Ok, sad imaš tako te cigluse. Ovo će da me drži dok ne naučim. Dok ne napravim to što sam zamislio da ću da napravim. I sad možda mi se svidi pa nastavim da radim to. Batalim stand-up komediju. Odeš na Frušku goru. Odem na Frušku goru, da. I to volim, na primjer, priroda. I to bih mogao da radim sigurno. Da se sklonim potpuno i da se bavim, na primjer, psima. Pse obožavam, mogao bih da ono odgajivačnicu neku držim ili tako. Ovo što ću ti sad reći, vjerovatno si čuo onako milion puta, jer okruženi smo naprosto time, i neko će ti reći, a dobro Srđane, ali kako ćeš da zaradiš ono lovu neku, ne može toga da se živi, ono, zbilje si, imaš porodicu i slično. Kako sad ti tu kao osoba balansiraš? Jer ovo je pitanje koje u ovom trenutku kada slušaju, vjerojatno biti ono 80% ljudi posao. Pa kad bih tako razmišljao, niti bi imao posao koji radim sad, niti bi imao porodicu.
Moram, mislim, ja tako ne razmišljam nikad. Ako radiš nešto i ako ga radiš dovoljno dobro, a ako ga radiš predano, radit ćeš ga posle nekog vremena dovoljno dobro, ja mislim da više manje može da se živi od svega što radiš kako treba. Kako si uspio time da zaraziš okolinu ili da makar ti budeš priznat na taj način? Gde? Kako? Ne razumijem. Pa ono, da li ti ljudi oko tebe sad, ok, ti si primjer toga, dobro. Ali na putu do toga, da li su ti ljudi oko tebe verovali da se može tako? Pa ne znam da su verovali ili nisu bili iznenađeni, zato što oni koji me dobro poznaju su samo videli kao ok, to znali smo više manje da će to da se desi, nije iznenađen niko iz moje bliže okoline. Šta si rekao? Primjer za takve neke stvari, kako može da se napravi, skoro ni od čega nešto. Moj drugar, njegov tast je pravi onako za porodicu suhomesnate proizvode, slanine, kobasice, kulen i tako. I to je pravio zaista dobro. I moj drugi video da on to pravi dobro, malo počeo se interesuje za to kako šta i onda je poterao tasta da napravi malo više, a on je krenuo da radi medijsku kampanju za to. I gledao je da bude aktuelan i da bude aktivan na TikToku, da prati trendove, ali sa tim suhomesnatim proizvodima. Znači, ja moram da vidim taj profil onog kobaje i suhomesnatim na TikToku. To je spektakularno. Što se mene tiče, blago neprijatno, ali to funkcioniše. To je okej, da. Da, i on je to podigao sad na jedan zaista respektabilan nivo. Ti mu zavidiš? Pa ne. Znaš kako, ja, ti vjerojatno se suočavaš na svakodnevnom nivou sa najrazličitim mogućim predrasudama, ne od tebi kao osobi, već od onome čemu se baviš. Da. I ja nekako mislim da ono, 80% ljudi kažu da je ljudima koji se bave komedijom, stand-upom, on jedino je lakše ovima koji rudare Bitcoin. Znaš, znači jedino je njima lakše kao ovi, pa ste vi drugi najlakši. Pa to nije baš tačno. To nije baš tačno, zato što ti na neki način moraš da stvoriš nešto što pre tebe nije postojalo nikad i već to nije laka postavka da ti napraviš nešto što ne postoji. Naravno, postoji neki koji govore da je stand-up najteža stvar na svetu, a nije ni to. Nije ni to. Tako da je negde sredina. E, da li tu uhvati malo neki moment anksioznosti? Mislim, ti si prilično dugo tu i postoji gomila ljudi i u Srbiji na ovom području, da. Na ovom jezičkom području koji se razumemo. I je li ti uhvati sad već nekakav ono panika? Jo, kao, šta ću sad novo? Kako, taj pritisak toga da treba da napraviš nešto da. Sveže, a pogotovo zato što si ti nekog prema kome se postavlja neki standard. Da. Sad pa, si u toj poziciji. Pa postoji. Postanem poprilično nesnosan kad pišem novi materijal. To je jedan proces dosta čudan gde moja porodica možda najviše trpi, jer stvarno sam nesnosan, ne u smislu da sad pravim ne znam kakve probleme, nego sam odsutan potpuno i u glavi, a skoro i fizički, jer po ceo dan razmišljam samo o tome. Ali gledam da to bude recimo mesec dana pred premijeru, da taj period odaberem da budem nesnosan. I to je uglavnom period kad ja napišem pa 50% materijala, možda i više 60%. Iako bi trebalo... Znači, pališ se na rokove. Da, da. I kampanjac sam i palim se na rokove. Ima moj omiljeni strip, Calvin i Hobbes, ima jedan strip gde Calvin kaže da je ono last minute panic, to je to. To je jedini okidač za moje stvaralaštvo. I stvarno tad napišem veći deo materijala. Sad ne pojma što je bilo pitanje, ali da, sam otišao na Calvin i Hobbesa ono... dosta. E, vidiš gde, to je to. Tako pišem i materijal. Krenem od nečega, onda mi se desi ovde jedna tačka, onda odem. Jednom sam napravio na Hammer papiru. Uglavnom, to uvek radim kada god pišem tekst. Ovako počnem nešto, onda se tu pojavi neka nova reč, onda tu novu reč upišem ovde, pa onda sledeću upišem ovde i onda to posle spajam nekim čudom da to nekako ima smisla i nabacujem ideje tako. I onda napravim taj kostur koji za prvo izvođenje i funkcioniš i ne funkcioniš i onda posle tog prvog izvođenja ga sklapam da liči na nešto i dodajem još stvari koje mu daju smisao. Ali je to jedan, što bi rekli Englezi, mess. Jedan nered i džumbus. Da. E, sad mi je palo na pamet, znaš koja scena iz domaćih filma mi se onako pred očima stvorila? Nikola Simić u atlet majici kada vežba kako će da kaže iz tesne kože, kada vežba kako će da kaže da se pojavi
bukvalno mi je sad samo sad stanali, da se pojavi na poslu i se predstavi, ili da traži povišicu ili tako nešto, znaš, ali fora je što on vežba ispred ogledala kako to govori. Ne, zaboravio sam na taj, aj to ne radim nikad. Iz neke tesne kože, znaš. Ne radim nikad to, ne vežbam ispred ogledala i ne... E to može da potpuno odvuče pažnju, stvari. Da. No, ne vidim svrhu, nemam potrebu za tim. Prevrćem u glavi, pričam sam sa sobom, prevrćem u glavi. Možda nekad kad šetam, možda pomeram i usne, ko zna, vjerojatno drvam ko ludak. A svi to radimo. Pa da. Svi imamo nekog svog. Ko zna kako izgledam ljudima kad idem okolo. Uglavnom, tako izgleda, šetam psa i to što sam složio, pričam u glavi i premeštam te bitove gde mislim da bi trebali da stoje. Tako izgleda otprilike proces kad pišem. Da li su te sada kad si spomenuo ovaj proces sa hamerom, povezivanje nekih stvari koje su... na prvu nespojive. Da, na bazi digresije funkcionišem. Tražio sam tu reč, nisam mogao da se setim odmah, jer mi mozak radi na 2 MHz. Na bazi digresije ja letim misli na sve moguće strane i onda se trudim da ih sakupim u funkcionalnu celinu. Da, imaš jednu priču o serendipitarnosti koja je kao ono potpuno neočekivano otkriće, znaš, tako da može da bude i ovo. Zadivljujuće, jednostavno si izgovorila tu reč. Serendipitarnost. Vidi, da 3 života imam ne bi izgovorio odjedno serendipitarnost. Serendipitarnost. Da li su te zvali, veština sada ovo koju ti posjeduš i koju si opisao, ljudi iz sveta biznisa, deo ekipe bi ubio da zna to i to je vrlo traženo i tako dalje. U razvoju novih alata, procesa i tako dalje, pa čak i samih proizvoda. Da li si imao takve uplive? Ono što ako može da kažeš. Nisam ni razmišljao o tome nikad. Niti sam imao... Zvali su te samo u školu da držiš motivaciju na gore? Ne, dobro. Zvali su me na te korporativne neke nastupe, ali to je sve uglavnom bilo vezano za stand-up komediju. Nije. Zovu me često za neke marketinške stvari, ali to uglavnom odbijam jer ne volim to da radim. Ali ovako je neke... Na to na što ti misliš nisam nešto imao previše kontakata. Pa, meni bi baš, da, ja, nije da sam na nekoj poziciji, nisam, ali recimo baš mi je bilo zanimljivo da na taj način, jer čujemo kao je, hajde razmišljamo izvan kutije i tako da, ali malo je zapravo pravih, na neki način ti si razvijen koji imaju primer, za te stvari. Da. I vrlo već postoji pattern zapravo tvog ponašanja u tom slučaju kada stvaraš nešto novo, a zašto se očekuje da bude neviđeno, drugačije i ostalo. Jer to je moranje u stand-up komediji, jer ako nije izvan kutije, ako je već nešto ustaljeno i što već postoji, to nije iznenađenja, bez iznenađenja nema humora, to je vrlo jednostavna formula. Tako da mora, to je jedini način na koji funkcioniše stand-up komedija, da ti iz 1 plus 1 izmisliš da nije 2, nego da bude neki smešan broj. I kakav onda, jel osjećaš pritisak onda tog ili onda jel imaš taj moment koji ja sad moram da pregledam sve živo od stand-up komičara da bih znao da se ne... Mislim što je nemoguće. Nemoguće i to... Ali imaš nekada ono taj moment u stomaku koji ja to moram da uradim da bih napravio nešto novo. Vrlo često kad gledaš nekog komičara on ti malo baci ti neku ideju, a ne u smislu da mazneš da prepevaš njegov nastup, nego ti... Inspirišete, da. Ali je to baš mač sa dve oštrice jer onda ti se zalepi slučajno nešto, pa nehotice, pa onda to neprijatno, ja to ne volim. I onda se trudim da umereno gledam strane stand-up komičare. Ali gledam tako da gledam i one koji nisu, koji su ono struggling comedians, koji se bore još za svoju poziciju, koji nisu ono u mainstreamu, i da gledam Louis C.K.-a, pa da gledam koja je tu razlika i gde smo mi u celoj toj priči. Jel više voliš te nebrušene dijamante, da? Pa ne, više volim brušeni dijamant koji rastura stand-up komediju nego ovo koji se muči, koji priča neke ono standardne priče, ali tu negde između je, tu negde između smo mi sa trenutno, tako da. Da, ali znaš, nije verovatno nastup doveden do savršenstva i tako dalje, ali ume da se pronađe neka žiška onako i neka sveža krv možda, kad se nađe neko ko je dobar. Da, meni je žao na primjer što ne mogu da gledam Louis C.K.-a kad izvodi u malom klubu, kad isprobava svoj materijal, da vidim kako to funkcioniše. Ovaj, kad ga on dovede do savršenstva i kad ga izvede u Madison Square Gardenu, to je jedna potpuno drugi univerzum, ali ja bih voleo, jer i on sam priča o tome, gledao sam sad u podcastima ovim koje sam spominjao da je gostovao. Ovih 50 što je gostovao, onda je pričao o tome kako i on radi više manje na istom principu koji mi, on dođe nekad,
I to je zaista fantastičan alat, to ja volim da radim, da se pojavi na nekom nastupu, iako ne radim često jer nemam prilike toliko, da se pojavi na nekom nastupu gde nije njegova publika koja njega ne očekuje, da isproba novi materijal jer je to pravi onda prava povratna informacija da li je to dobro ili nije. Ovako kao publika koja dođe na mene, to su uglavnom ili ljudi koji baš vole moj humor i kod kojih imam kredit neki. I onda šta god da ispričam, ako nije baš toliko smešno, oni će da ispoštuju. Dobar je, mali. Da, dobro je, biće to bolje, ali dobro je. A ovako da, kada ti dođeš na nečiju tuđu publiku, oni neće baš reagovati toliko srdačno i daće ti neki pravi feedback, da li to valja ili ne valja. Ali mislim da je zapravo, bez namera da ti podilazim, ali iz tvoje pozicije u novom govornom području je to skoro nemoguće da ti dođeš, da makar nema nekakve očekivanje od tebe. Da, možda ti ranije nije slušao u formi stand-upa, ali da tako nema nekakve očekivanje od tebe. Da. Da. I taj nastup kad se gradi... Možda na mađarskom da pređe. Da, pređe, da mađarski, da. Kako nisi našao neki jednostavniji jezik nego mađarski. To bi samo po sebi zvučalo dovoljno smešno. Geš, nagaš. Jeste baš i ono... Ne bih naučio nikad. Vrlo teško. Moja Tamara, ona je, njena baka je bila Mađarica i onda ona razmišlja, kako je sramota me što ne znam mađarski, mogla bi počnem da ga učim. Ja sam je gledao, Tamara, nemoj izmišljati. Kako bi počne da ga učiš, ali... Oboje znamo gde će se to završiti. Možda do penzije tamo je. Pa da. Jeste prilično da težak. Kako ni pomislila da je baka bila mađarska, da je spremim neki gulaš, nego je mislila da pričam mađarski po kući, to je... Nemam pojma šta sam to da kažem. Da, htio sam da kažem i to isto što sam zapatio od stranih komičara, što sam gledao kako oni funkcionišu, pa je to velika razlika između nas i njih, kako oni kad grade svoj materijal i to sam ja shvatio kada što ga više izvodim, to on bolje napreduje, to više sa svakim nastupom ja dodajem taj neki materijal na njega i tako nastaje dobar nastup. A Louis C.K. je pričao, na primjer, opet se na njega vraćam, kako oni u Americi za jedno veče, oni imaju toliko klubova u Njujorku da on ima po 6 nastupa za jedno veče, ide iz kluba u klub i u svakom nastupa po 20 minuta i to tako skoro svako veče. On za mjesec dana ima više nastupa nego ja za 12 godina karijere. I to mora da izađe iz tog kvantiteta, mora da izađe kvalitet za koji mi moramo da giljamo ovde baš. Čula sam u jednom od tih gomila tvojih intervjua da se zapravo počeo da se malo štekaš. Ne u smislu da nekad i sam kao ono, nemaš više toliki kvantitet. Ne vezano za same nastupe, nego za proces pisanja i za ono što na taj način stvaraš. Da. A što je kasnije u finalu nekom. Šta je, mislim, naslučujem šta je razlog tome, ali... Šta je razlog? Interesuje me šta misliš da je razlog? Pa pretpostavljam zapravo da sad imaš mnogo veću odgovornost prema sebi. Pa da. I onda ti je kao je, čak ni ja prema, ako niko ovo neće vidjeti, bedak mi, ipak sam ja kao ono neki nivo dostigao. Tako je. A i to je isto priča velikih brojki, oni tamo imaju publiku od ne znam koliko, od 100 milijardu ljudi, ne znam koliko, a mi ovde drastično manju i sad ja da isprobavam neke fore za koje nisam 100% siguran pred 200-300 ljudi u Bitefu, to je već veliki procenat ljudi koji su videli loše moje fore i to je onda malo, nekako meni se čini da je to nedopustivo. Louis C.K. ako uđe u onaj Comedy Cellar i ispriča pred 150 ljudi loše fore. Šta je bilo tu, ostaje tu. Bilo tu, ostaje tu, to je na tu količinu publike u Americi, ne zanemarljiv broj, nego je statistička greška. Ali malo se to kada sad recimo poradiš, da kažem, poradiš sebe, odnosno čitavo tržište s američkim ima taj kao moment, kao što sam se rodila, kao Jelena Karleva, što sam se rodila? Ja da sam se rodila tamo. Kako bi ja zvezdurina bio? Da. Ne, imam taj moment, sad samo pokušavam da nađem, nije opravdanje za to, nego gledam koje su razlike između našeg i njihovog posla. Spomenu si Madison Square Garden, to je pandan nekako u Beogradskoj areni. Da. I sada, mnogi, ono, top, bez obzira što nije, stand-up u Srbiji nezamislivo je nekako, osim ako ti u nekom trenutku se ne osmiriš, ali čak i neki onako strava muzičari, kad su došli u arenu... Da, problem je. Čak i kao ja odem, volim, ili baš, onako, nemate nekako intimnu atmosferu i tako dalje. Elem, ovaj predug uvod je bio u pitanje, u stvari, jel ti kad na taj način maštaš, jel ima tu arene neke? Nema što. Ja više volim intimniju atmosferu, mali klub gde su mi svi tu, gde smo nekako
a oreni nisam. Imao sam nastup u Domu sindikata, dva nastupa, ovaj, i to je najveći broj ljudi pred kojima sam nastupao u nekoj, i najveća dvorana u kojoj sam nastupao, i nekako veće od toga mi već mi malo tumač za da. Previše. Ja sam te slušala dole u Ben Akibi, ali recimo sam imala, kad se spomenu Dom sindikata, ono što je najbliže tome, prethodni stand-up Nikole Đurička, i nekako, bez obzira što je on čovjek, glumac, meni fenomenalne energije i super sam se zabavila, ali to je kao, ja sam osjećala kao to je monodrama. Tako je. I to je to. Da. Nemam ja što zameniti, ili to je za mene bila monodrama. Drugačije su vrste nastupa u velikim salama i u klubu. Drugačija atmosfera, drugačije su ljudi, su opušteni u klubu, sede, piju piće, puše, dobaciti nešto cigare, lakše. Dobaciti nešto lakše. Ovako je ovo više kamerna atmosfera. Da. Samo što nemaju one dvoglepčiće. Pa nije baš toliko veliko, možda oni koji su sedeli pozadi ovaj, da, na galeriji da. Gore. I kad sam već spomenula recimo Nikolu Đurička, imaš ti još uvijek kao taj utisak, mada se već izgradila prilično scena, ja tu radim nešto usput. Njemu je to, on je čovjek glum, pa mu je ovo, da kažem, bez ikakve namere da ovaj, nije na koji način ono, pocenim, da. Ali kao to je nešto usput. A ti ono, živiš bre od toga. Pa meni nije usput. Nemam ja ništa protiv da njima budu. Nisam uopšte mislila nego to kao ono, a čitava atmosferma kao daj bre, kao ono, Srđane Điđo, nađi nešto ozbiljno, ovo ti je nešto usput, time se baviš usput. Da, a dobro, ne govore to meni ljudi više. Zato što ja idem okoli pričam da sam stand-up komičar po zanimanju. I to je to, kumićmo. Što ti piše u radnoj knjižici? U radnoj knjižici? Mislim, dobro, to sad fizički ne postoji kao pa tako. Pa ne postoji, ne znam, ne piše mi ništa. Kad treba da si izjasniš, u stvari, znaš. Ja pišem humorista ili komičar, da. Stvarno. Pisac, ono. Pitao me, krstio sam klinca kumića mog i tam sveštenik je pitao kao šta pišem u kumu za zanimanje. Ja rekao, to si u crkvi pinde, to je meni presmešno. Gledao čovjek kako izvinite vi gospodine što se čudite na moje zanimanje. Da. Tako da, bila sam davnih dana u vreme kad sam bila sportska novinarka na potukli su se košarkaši Partizana i Hemofarma. Lep događaj ja sportski iz Srbije. I ko je pobedio? Elem, bila sam na suđenju. Mislim da su ovi iz Hemofarma pobedili. Elem, bila sam na tom suđenju i sad tu se isto i za one koje... Ko je završio na suđenju u košarkaši? Da. Zato što se to računa kao prekršaj. Oni su se stvarno potukli. A lako je Hemofarma se tuku, oni imaju lekove da zaleče, a šta će Partizan muče? To je bilo još vremena kad se kaže da su imali stipendije, znaš, tako da. Duško Vjošić bio trener Partizana. I sad svaku djeli treba da kaže ime, prezime i tako dalje. I sad jedan kaže zanimanje i on kaže ekonomista. Mlad je bio košarkaš, mislim možda je studirao ekonomiju i tako dalje. I to su sad svi koji su bili, su krenuli ono kao smeko ekonomista, nemoj me zezati. Mislim, nije se baš, možda stvarno jeste danas ekonomista, on je bio ono 12. igrač tamo u tom trenutku. Ali bila je to ona poražavajuća vest iz sveta rukometa u Srba, da rukometaš ne znam kog našeg kluba nije mogao da ide na neku evroligašku utakmicu jer je morao na posao. Morao je da radi čovek nešto pored toga što igra rukomet. Eto, da, znači bolje si prošao, stvari, da bolje što si na vreme ostavio rukomet. Da. To sam baš ostavio na vreme. To sam baš davno ostavio. Imam još dva pitanja za kraj koje postavljam svakom gostu i to sam ti rekla da nisi vjerojatno razmišljala. Ne, naravno da nisam. A ne, mislim, razmišljao sam, ali nisam smislio. Nisam smislio, da. Ajde, prvo ću ovo teže. Ajde. Ko si u suštini ti? Ko sam u suštini? Pričali smo, sad vjerojatno su ti pitao što je svaki dan i tako dalje, ali ko si danas u suštini? Kad sklonimo da ne kažeš da si komičar i to što ti piše. Ja sam nekako... Postoji ona stvar kako me ljudi vide, postoji ono kako ja sebe vidim. Kako si na LinkedIn? Da, kako ja sebe vidim, kako me drugi ljudi vide i najmanji zajednički sadržalac, to sam valjda ja. A ispričaj mi te krajnosti. Koje te stvari nasmeju? Pričali smo sad i o nekima, ali šta je ono kao, desi se toga ili toga setila? Dobro. To kako te ljudi vide. Pa tako me vide, ali to sam više manje isto ja. Možda je reč igram se najbolja koja me opisuje. Ja se stvarno igram stalno. I bez kog znanja ili veštine ti danas ne bi bio... Bez mašte. Ovaj Srđan Điđo. E, ali to je nešto što je... Zato pitan kao znanje ili veštine, jer nekako posjedujemo maštu. Ali mašta može da se razvije onda? Može.
Naravno, na mašti moraš da radiš ceo život. Ima toliko ljudi koji su toliko zaboravili da maštaju i da se raduju bilo čemu, da je to tužno, jako je tužno. Tako da mašta je postala veština. Sad si mene rastužio. Jeste. Zato, eto, zato smo spominjali one zvezdobrojice, to bi trebalo svi da budemo zvezdobrojici i da stremimo nečemu što nije baš tako lako opipljivo i vidljivo. I nekako kad čovjek odraste, uvek razmišlja o tome šta je krajnji rezultat. I mnoge stvari ne uradi kako treba, jer unapred zamisli kako bi rezultat trebao da izgleda. I nečiji tuđi rezultat, a ne njegov. To je još veći problem u našem društvu. Ja sam to primetio kada sam igrao sa klincem svojim, način na koji deca razmišljaju. Ima klinac puni sad 5 godina, ima 4. I obožavamo da igramo bajkovitu igru ravnoteže. To je Uroš Petrović, ja mislim, osmislio igru. Fantastična igra gde imaš neko postolje ovako koje se klima i gomilu figurica nejednake veličine i oblika sa likovima iz bajki, ne znam, princeza, jednorog i to. I sad svaka figurica ima neki svoj oblik. Cilj je da ti postaviš figuricu i onda sledeći postavlja i cilj je da ostanu ravnoteži, kome padnu figurici, izgubio je. I moj klinac, koji ne razmišlja o tome kako bi to trebalo da izgleda na kraju, on postavi figuricu u tako neki neverovatan položaj da nam upropasti svima ostalu partiju, ne možemo da ga pobedimo u tome, jer Aleksija ima viziju da jednorog treba da stoji naopako, da manji deo da glava bude dole, a trup na gore i pobeđuje nas. On je oslobođen bilo kakvih očekivanja kako bi to trebalo da izgleda i koji je finalni proizvod i na kraju finalnom proizvodu pobedi. Da. Tako da tako treba da razmišljati. Meni je to strava. Ja volim isto da posmatram svoju ćerku, ona uskoro puni 3. Kako se ona igra ili tako nešto, ili kada izmisli neku reč novu, ja samo kažem da, i kako to? I nastavim onda i pusti mi je da me uvuče u taj neki svet, one neke pločice magnetne, rešila brže nego mi, zato što mi smo jeli, a ovo nisu Lego. Zato što mi komplikujemo. Ne, a ovo nisu Lego, mi kao imamo nešto kao nisu Lego kocke. Da. Ne, ona je shvatila da je to nešto novo, drugo, kao ovo mnogo brže je da sa tim se igra nego mi. Kao. Mi samo komplikujemo, a oni ga urade kako... Ok, znači, da zaokružim ovo u nekom veselom tonu, znači, šta te najčešće i najviše nasmeje, i to te je vjerojatno pošto ti mnoge nasmeješ. Smelo. Ćerka moja radila zadatak u školi i zadatak je bio, ja ne znam, sad ne bih da vređam nikog, ali čini mi se da je taj zadatak napisao neko ko ne razume kako dete razmišlja i kako u percepciju ima. Nisi zaboravio si ti onda vene u zbirku. Ne, ovaj zadatak... Ali ovo je to za niže. Da, glasi ovako zadatak iz prvog razreda. Sastavi 2 rečenice o jeseni. I ona je to sastavila. Svaku reč je sastavila. Ja kažem, Naco, šta je ovo? Kažem, napisali su sastavi. Zašto se neko pravio pametan? Zašto ali napisao? Ali to se zove sastav, je li tako? Pa da, ali treba da napiše detetu i za prvi red napiši 2 rečenice. Jesi, ona bi ga napisala kako treba. Ako kažeš sastavi, pa nemoj glumiti Bodlera detetu od godinu dana. Znaš, napiši. I ona je, ja sam se smeo, 4 dana sam se smeo tome. Jer kako čitala, to je strava. Da, kako čitala, bi pokušavala da čita. Ona je sam videla su sva slova tu poređena u jednu reč, ogromnu o jeseni. Možda će sad ono, kad bude slagalica, te slagalica, znaš, ono, nova najduža reč. Ma ne, oni su toliko su genijali, toliko su naivni i jednostavni da je to predivno posmatrati. Pa smo je zabranili da gleda gluposti na YouTube, jer je stvarno gledala neke užasne gluposti i počela da priča neke besmislice. I ja ulazim u sobu, a ona brzo u panici zaklapa moj laptop i gleda u poklopac od laptopa ovako. Jer ona očekivala da ja kad dođem, ja vidim moja ljubav kako gleda u poklopac od laptopa. Reko, Naco, otvori, molim te. Lakše mi je da gledaš gluposti nego da si ti glupost. Gledaj šta hoćeš. Neverovatno koliko su naivni, slatki i genijalni. Hvala ti što si me nasmeo skoro do suza. I umalo da zaboravim da kažem da poklanjamo knjigu. Nisi čitao ovaj deo Odiseje, ali 3001. Šta misliš kako će izgledati? 3001, pa ne znam. Onako, biće zabavno. Biće zabavno, biće otvaranje metroa u Beogradu. Zvanično otvaranje, nadam se da će možda. Sad pokušaš da pročitaš šta je ovaj napisao Clark. Ne, nisam pokušao, da lažem, da vidim šta je on, ko zna šta je on zamislio, kako će to da izgleda. Da. Dobro, ovo se zove Konačna Odiseja, nećemo baš u takvom tonu da pričamo o 3001. godini. Ali da, nadam se da će biti i taj metro nešto. Hvala ti.
Ne, ne, do 3001. sigurno, dok je 3. Ja živim blizu stanice metroa, znaš, tako jel da je. Koja je? Mirjevska? Ne, ne, neki drugi. No, dobro. Ovi, u Izicanju, ono, znaš. Ja ne znam gde su postavljene te stanice, znam samo za Mirjevsku, jer kolega iz emisije u Mirjevu, pa se on silno obradovao. Jo, baš Baneta, baš mnogo. Baneta, veliki, da, da. No. On mi je omiljen, nemoj, mislim, nemoj se ljutiš, ali on mi je stvarno omiljen, baš Baneta. Ja nekada ono kao gledam samo njega. Strašno. Ovaj, to zato što sam ja nekad živjela ovaj, tamo u Mirjevu, pa tako da. Lokal patriota sam, izvini. Jasno, ma nema, u redu je. Ja znam i koga ti najviše voliš iz reprezentacije nekadašnje, tako da kao. Iz koje ne, nekada si reprezentacija? Pa mislim kad je Bane igrao reprezentacije, drugi Bane. A Bane Ivanović, da. Znaš, logično, pa sad ja navijam za, znaš, to, ali to ljudi iz manjih gradova nekako ne doživljavaju, znaš, mi se isto ovdje lokal patriota, pa, da. Znaš, to nema kao drugi grad. Vi ste onda u prednosti, onda vi imate više ljudi da. Pa sad živim na drugom delu grada, tako da gde će biti druga metro stanica. Moram reći, da poradim na naseljavanju Sremske Mitrovice, zato idem okolo i predlažem svi se preselite u Sremsku Mitrovicu kako bi više ljudi mislili da sam ja car, a ne Bane Ričević, eto to je. Znači, i ostale mi je, dobro, ja sam mislila da je moje mišljenje nepopularno. Ne, pa jeste, naravno da je nepopularno, ko misli da je Bane tam, mam, evo, osim mene. Tam, mam, post, nema, ima ti i možda mama njegova, ali ona se premišlja. Hvala ti na ovom razgovoru, ja sam se onako super provela. Pa i meni bilo zanimljivo. Eto, dobro, nas da smo rekli nešto novo. Jesmo i bilo mnogo drugačije nego. Hvala ti na tome, mnogo mi znači. I hvala vam što ste pratili Fusnotu. Srđan ima mnogo nastupa još, pa ga ostavljamo da radi. Znaš, kad sam video da radiš podcast, opet idem u digresiju. Fusnota, obradovao me taj naziv zato što je obožavam Terija Pratchetta i karakteristika jednog glavnijih njegovih knjiga je da uvek ima fusnotu za neku reč koju je ono, ubacio tu, pa onda ima duhovito objašnjenje uvek zašto je to u toj rečenici. Pa ja se trudim. I kad neko kaže fusnota, ja odmah pomislim na disk Sveti Terija Pratchetta i odmah mi bude nekako milo. Mir, da. Hvala ti. Hvala tebi. Yeah.